Šta se krije iza jedne tako male reči kao što je domaće? Da tradicija bude još jača, nove tehnologije i recepture čuvaju ono najbolje iz prirode za nove horizonte kvaliteta i ukusa. Jedan od dobrih primera inovativnog proizvoda, a opet proizvoda koji u sebi sadrži tradiciju, je i 100% namaz od oblačinske višnje. S jedne strane smo ga ferizirali, s druge strane osušili šepurak, konzervirali ga u medu. A Srbiji generalno ne nedostaju inovacije, postoji dosta i inovativnih ljudi i kompanija. Sad smo u zasadu maline, ovaj vid uzgajanja u saksijama je takođe inovativan. Inovativno je to što su jedinstvene mešavine. Konačno domaće mikrobi i domaće jestivo cveće koje nije uvezeno iz Holandije. U samoj inovaciji tehnologije mi dobijamo i bolji proizvod, kvalitetniji proizvod, bezbedniji proizvod za potrošača. Ove tehnologije svakako omogućavaju da ubrzamo neke procese i da dobijemo kvalitetnije i jeftinije proizvode kako bismo bili konkurentni na stranim tržištima. Reč domaće mi uvek izaziva neki povratak u detinjstvo kada je to bilo nešto što je spremano s ljubavlju. Kupovinom domaćih proizvoda mi znamo da podržavamo domaće poljoprivrednike. Da pokažemo i Evropi i svetu da i Srbija može da proizvede kvalitetan premium proizvod. Ne postoji naš proizvod koji je bio na inostranom sajmu da nije došao sa nekim ugovorom u Srbiju. Jeste, bilo je teških trenutaka, zaista. Imali smo takve situacije, ali nam je jako drago što nismo na kraju odustali. Ako radite na sebi, ako radite na svojim zaposlenima, ako radite na svom znanju, vi ste na pravom putu. Šta god da radiš, moraš biti iskren u toj nameri. Mi smo imali prvo samo dve police i sad imamo mnogo više polica. Domaće, to je mnogo više od reči. Više i od proizvoda. Domaće je ceo jedan svet. Svet hoće domaće. A ti?